Ja sam Aleksandar Aca Ilić. Datum rođenja. 5. maj 1961. Horoskopski znak. Bik. Omiljeni pevač. Šaban Šaulić. Pevačica. Ana Beko. Omiljeni film. Prohujalo s vihorom. Glumac. Dustin Hoffman. Glumica. Sonja Savić. Životni moto. Nikad se ne zna zašto je to dobro. Omiljena knjiga. Put kojim se ređe ide. Doba dana. Noć. Godišnje doba. Leto. Omiljeno cveće. Ruže. Boja. Plava. Zemlja i snova. Australija. Omiljeni grad. Beograd. Uzrečica. Ovaj. Omiljeni kreator. Armani. Jelo. Leskovačka mućkalica. Sport. Fudbal. Navijam za. Crvenu zvezdu. Omiljeno piće. Pivo. Instrument. Harmonika. Neostvarena želja. Da budem sportski novinar. Omiljena životinja. Pas. Mana. Previše verujem ljudima. Vrlina. Želim svakome da pomognem. Da nisam pevač, bio bi... Verovatno pravnik. Omiljena pesma, a da nije iz mog repertoara. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na posljednjeg bohema.